i našim gostima, vokalno-instrumentalnom sastavu Scena. Iz Majdanpeka, mada oni kažu nisu svi baš iz Majdanpeka, ali dobro. Ima ih sa svih strana. To će nam već potvrditi. Gospodin Bojan Petrović. Dobro jutro, sve te novo. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala takođe, sve najbolje vam želimo. Hvala lepo. Pa evo, nas ima sa raznih strana. Mi smo međunarodni bend, imamo dva momka iz Banja Luke. U pitanju su znači gradovi Zaječar, Kragujevac, Beograd, Banja Luka, Majdanpek. Odakle je dama? Izvorna je grupa Zaječara, Aleksandar. E pa onda je bend iz Zaječara. Tako, to se tako. Ja sam rekao prema šefu, ali ipak tvoj predlog je bolji i on se usvaja. Naravno. Dušica upravo drži vaš CD koji je vruć, ako možemo da kažemo ovako, u hladne dane. Pred 15 dana pojavio se u prodaji. Tako da, 20 dana. Možete kupiti u svim CD shopovima, znači nema na kioscima. To je onako zvanično oficijalno izdanje u celofanu. Ovo malo skuplje, naravno, ali u svim CD shopovima i na benzinskim pumpama čujem isto tako se prodaje. To je naš drugi album. Je također izdat u inostranstvu, neću da kažem za koga, ali ću samo reći da za izdavačku kuću rade baš velika imena i mi smo jako ponosni što smo izdali za njih. Iz regiona. Vlada Georgijeva, Sergije Bojan Marović i tako dalje, ko zna, zna. Uključujući hitove Mačvar i Uzeo si deo mene. Naravno, to smo stavili, pošto je ceo album retro. Zbog Branka. Znate ono kad su bile one ranije ploče, pa su stavljale te nalepnice onako žute, pa sam da piše... Bonus tracks. Bonus, da, da, da. Ili uključujući hitove, to je to otprilike retro. Tako, koliko je trajala ukupno ova, u stvari, rad na ovom drugom albumu? Mislim, to je ova agonija. Nije agonija, ne, daleko bilo. Šalim se, pa dugo je trajala, da. Počeli smo 2006. i evo, posle neke 2,5 godine konačno dolazimo do izdanja. Danas je to jako teško, stvarno jako teško i... Vi ste kompletni autor, ili tako, svih pesama? Jesmo, da, da. Mi ćemo posle svirati ovu prvu pesmu koju smo svirali jutros, ali smo se odlučili da izvedemo do kraja emisije englesku verziju, znači imamo na engleskom Across the Sea se zove pesma, kako da znam. Tako da ima 10 numera i kao bonus 11, znači ta na engleskom. Vi ste jedno 10 godina pauzirali, jel? Pa jesmo, mislim, sve to izgubilo smisla, mada ni sad nema puno smisla, da budem iskren. Ali, nemojte, molim vas. Umetnost je izgledao u ovoj zemlji onako, na začelju. Valja se boriti. Prava umetnost. Gde ste bili za Novu godinu? Na kući sam bio šta. Jel? Pa na internetu za Novu godinu. E, kad pominjete internet, da li ljudi kojima se dopada vaš album i vaše pesme, da li mogu da vas pronađu na internetu i da li mogu da kupe album preko interneta? Ne, ne mogu da kupe za sada, ali prvi album može, pošto je naš drugi album. Prvi album može u kompletu se skine, znači sa našeg oficijalnog sajta www.viscena.com. A imamo i MySpace stranicu, naravno imamo na YouTube-u nekoliko klipova, interesantnih da se pogledaju i tako. Znači imamo jednu ozbiljnu prezentaciju, imamo jako lep sajt. A lepo ste ispali na ovoj fotografiji. Ovo je Aleksandra, i oca i moj drugi ovo. Da, a evo pozadi svi, evo. A i oca je pozadi. Svi, dobro. To su još šestorice, pošto nas ima 9. Poštovani gledalci, da vam kažemo odmah, ako želite ovaj album, možete ga imati već danas ili sutra, pošto su naši gosti doneli i za vas. Jeste, poklanjamo dva CD-a, 0901-321-321, javite se. Očekujemo vas dva ukupno CD-a za vas. I dva za vas, naravno, za naš omiljeni par sa televizije. Oh, hvala, hvala. Hoćete doći i sljedeće nedelje da svirate. Doći, naravno. Hvala najljepše. Bojan Petrović i vokalno-instrumentalni sastav Scena. Za kraj slušamo englesku verziju vaše. Tako je, Across the Sea. Izvolite. Hvala još jedanput. Remember me through.
Vi ste na, uvek vam je drago kada dođete. Očekujemo vas ponovo. Pogotovo kad kažete da smo omiljeni. Dobro, sad to smo nadali, nećemo sada.